Dragana je u poslednjih nekoliko dana izričita u svom stavu da sa Vladimirom neguje isključivo prijateljski odnos i da ne bude previše bliska sa njim. Ipak Tomović ne želi da veruje da ova njena odluka konačna. Vladimir ne odustaje tako lako od ove zadrugarke, pa je večeras prišao dok se Dragana pripremala za žurku koja sledi. Je li ovo čas likovnog, upitao je Tomović, jer su se zadrugarke šminkale. Oni mu nisu odgovorile, a onda je Vladimir odlučio da još jednom rečenicu pokuša da isprovocira Draganu kako bi ona progovorila. Kako se pravilno crta zec, pitao je Tomović Draganu, ali odgovor nije dobio.